A u nastavku današnjeg izdanja Veselog jutrenja jedna veoma zanimljiva i interesantna priča. Naime, u Crnoj Gori živi vanzemaljac, pa evo da vidimo na koji način i kako. Baj. Kako je danas dan lep. Koliko? Ćaho. Kako je danas dan lep. Što je magačinu jedno? Uš! Putujem i ja, oba nas je zavela žena Ašikta. Hej, jarani smo mi, ne daj drugoj ženi da nas rastavi. To je dobro. Imate li još nešto da se spremili? Ima još jednu pesmu. Izvolite. Okreće se kolo sreće, okrene se pa se vrati. Kad ja budem sretan čovjek, ti ćeš onda tugovati. Kad ja budem sretan čovjek, ti ćeš onda tugovati. Hvala vam, bit će vam javljeno. Vera, upišite ga. Nije problem što ste došli da me snimite, samo ja mislim da nisam ni vrijedan vaše pažnje. Opet, vama bi sigurno bilo zanimljivije popričati s nekom estradnom ličnošću, s nekim političarem. A što ja tu sam slučajno došao, ja sam s druge planete, ne znam jeste li vi čuli, ja sam s jedne male planete, sad odavde kad se gleda, to je mala planeta, ali to je ipak velika planeta kad bi čovjek tamo pošao. Ali ja nisam čovjek, tako da sam došao ovamo. Igrom slučaja, mene se brod pokvario, jedan mali ventil je otkazao, nije to problem moga pada. Ja sam se opjanio, moram sad priznati, ja sam se opjanio. Brod bi izdržao, ali sam se ja opjanio. I evo me, tu sam. Nije loše. Ja sam se snašao, radim tu na ovo gradilište, imam tu dnevnicu, tu koru leba. Malo sam lutao, stvarno sam lutao, išao sam na Primorje da pokušavam da se zaposlim kao sezonski radnik. Probao sam i s folklorom,
ali nije išlo. Ja mislim da sam se tu našao na ovom gradilištu. A, đoli su me ponijeli, bili, kakvi ste ljudi. Znate da se kocka, ja sam otkrio kocku tek ovamo kad sam došao, mi toga nemamo. Ja sam na aparate brod čitav izgubio. Jer sam htio da malo zaradim i radim tu, pa da brod popravim idem. Ali sam ga izgubio na kocku. Uključi 5 eura malo, uključi 10 eura, ja sam ga potpuno izgubio. 15 eura mi je brod na kraju ispao. Toliko sam ga prodao. A što ću? Probao sam i s akademijom, probao sam da se bavim s umjetnošću. Kažu ne ide, ne znaš da pjevaš. A ja samo sam znao ove pjesme što sam čuo dok sam dolazio ovamo. Ja druge pjesme nisam znao. A evo tu je i moj jedan prijatelj, tu s gradilišta, on je mene život spasio. On je mene u stvari ovamo preko veze me uvukao. A samo da vam kažem, imam jedan problem, moram se požaliti. Kad ulazim u odnose sa vama ljudima, imam strašnih problema. Kod upoznavanja, ja stanem, upoznam i ta osoba jednostavno pođe. A mislim da je to što vi ljudi mislite da mi žuti imamo ovakve reproduktivne sisteme i ovako ove čvrstine. A to uopšte nije tako. Naš seksualni život je potpuno drugačiji od vašeg. Mi osobu legnemo, postavimo je na ravno i onda je gazimo. Skinemo se, ove čizme i to, mi toga nemamo, nego mi stanemo i gazimo. Kao što vi možda vino gazite kad se pravi, mi tako stanemo i ovako sve gazimo. I govorimo, nama to gaženje može da potraje i po 15 dana. Kako je to dobro. A ja ovamo nemam koga da ugazim. Ja kome se primaknem, on pobjegne. Ja ne mogu nikoga da ugazim. Ali evo moj prijatelj, ja sam ga stvarno na prepad 2 puta ugazio. 2 puta sam ga ugazio. On će nešto, pošto smo dobri drugari, on će nešto i da kaže o meni. Reci, Đilkoše. Hoćeš iskreno da kažem ono što jeste, ali nemojte naljutiti. Najprije dobar dan vam. Evo, mi smo sa ovom čovjekom sasvim slučajno sreli. Nisam čovjek. Zamalo sam se uplašio od njega kad sam ga prvi put vidio. Ja gore sam na 10. spratu i sruši mi se jedan krov na mene. Otkud se našao tamo, ja pojma ne imam, nekako me izvukao, poneo gdje i to sa tim, pojma nemam. I evo to, došao sam k sebi posle dugo vremena i tako on me posjećivao i postali smo neprijatelji, krvni braća. To ja mislim da više znači od bilo čega, od rođenog brata. I tako. Ono što je i on rekao, sušta istina, dosta smo lutali. Moram da vam priznam, pošto je sušta istina po kafanama, pa ove kockanje, da neka lepši pol da mi oprosti i sa ženskama i to smo, znate kako, ipak smo muškarci još. Ja sam star, on vanzemaljac, ali tu smo negdje. I tako prođe vreme, uživamo, radimo zajedno, čas ovdje, čas tamo, ali najviše smo ovdje na ovu građevinu. I kad nemamo ništa drugo, onda kartamo, igramo na kocku, dođe ovamo, brate mili, tako te volim. Možeš li? Samo svi na svijetu, samo svi da tako se vole. Ne bi bilo rata, braćo, ni slučajno. Evo. Možeš li izrecitovati jednu pjesmu koju sam im posvetio? Ali to sam skoro sam već zaboravio. Čekaj. Čoveče izvan zemlje, kako se to kaže, rekao sam da sam Mađar. Čoveče
čoveče izvan zemlje. Dobro si došao, Bog te poslao, spasao si mi život. Spasao si mi život i najlepše ti hvala, to zaboraviti ne mogu ni u grobu. I još plus to, pomažeš ovdje ljudima, radiš, ne štedi sam sebe. Ti si duša od čoveka. Ovakva, to se retko dešava.